Ja te pitam ne, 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 ja iskreno kažem. Ajde kako ti god ti misliš da treba. Ne. Ja sam svoje završila. Ja te sad pitam najlepše, najnormalnije. Ako ja imam priču, ušao sam sad Blamo, Jackson, ja, Filip, ne znam još ko, još dvoje ljudi tu, sedemo i pričamo, pola sata. I posle pola sata ona dođe i sedne s nama. A ja treba da ustanem i dodem. Ne treba da odeš, ja ti kažem, radi šta god ti misliš da treba. Pa ja te pitam sad, neću da ostane da pitaš, ti znaš, da bude sutra. Ti vrlo dobro znaš šta ti treba da radiš, sad si radio dobro, znaš ti. Ja ću se sklonim od svakog ovdje sad. Šta? Od svakoga ću ovdje se sklonim sad. A što od svakoga? Zato što neću da ozitaciju da... Ti, posle ja idem iz kraja u krajnosti i u krajnosti, ideš u krajnosti. Pa ne, brate, ja tebi, kad sam ja prišao da pričam s njom, kad? Ko je to rekao? Pa brate, ti neću da u njenom društvu. Kada sam ja tražio njeno društvo? Boli me kurac, bre. Ne, nego neću ušte da sedim. Pa ja se njeno obraćam, šta? Da sedim na fotelju. Ajde, slušaj se po meni. A boli me kurac, slušaj, evo da me napadaš više.